lokala u Crnoj Gori, ali i mami uzdah je na plažama. Pogledu na Milicu u kupaćem kostimu nije odoleo muški deo naše ekipe. A iako su drugari, tome nisu odolele ni njene kolege Dinča i Stevan Đelković. Njih troje su krenuli na plažu, očigledno. Da vidimo ko će da plati ležaljke. Dinča. Ma mani te ležaljke, da vidimo mi našu Miličicu. Milica je na umajke, što rano brani na vodu. Žute boje dobro stoje. Žuta kosa, žuti kupaći kosti. Počinju olimpijske igre. Prvi sport, vaterpolo. U gradu šetaju mladići. Drugi sport, rvanje u vodi. Steva je potopio jadnu Milicu koja je jedva došla sebi koliko je progutala morske vode. Ne znam šta su letnje žene, ništa ne shvatam. Ne znam šta su letnje šeme. La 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 la. Opa la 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 la. Ne la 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 la. La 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 la. La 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 la. Opa la la. Po gradu šetaju mladići. Ko je ova riba sa dinđom? Ej, poljubac samo u obraz. Ne znam šta su letnje šeme.